Danas naša sveta pravoslavna crkva slavi svetu mučenicu Hristinu i prepodnog Polikarpa igumena Pečarskog. Sveta mučenica Hristina, rodom iz grada Tira, čerka namesnika carskog Urbana, idolopoklonika. Ne zna se iz kakvih razloga roditelji njeni dadošu ime Hristina, no ona skrivaše u sebi tajnu njenog budućeg sledovanja Hristu. Do svoje 11. godine ona ne zna da je ništa o Hristu, a kada joj bi 11 godina, otac njen, da bi je sakrio od sveta zbog njene izvanredne lepote do potpunog uzrasta, odredio joj najviši sprat jedne visoke kule da tu živi. Ustroji joj sve udobnosti za život, dade joj robinje na službu i postavi u njene odaje idole srebrne i zlatne da im svakodnevno prinosi žrtve. Na duši mlade Hristine beše teskovno u toj idolopokloničkoj sredini. Gledajući kroz prozor danju u sunce i sve krasote sveta, a noću u čudesno jato sjajnih zvezda, ona po svome prirodnom razumu dođe do čvrste vere u jednoga živoga Boga. Milostivi Bog, videći njenu čežnju za istinom, poslao je angela svoga koji je prekrsti krsnim znamenjem, nazvao je nevestom Hristovom i pouči je potpuno u bogopoznanju. Tada Hristina polupa sve idole u svojim odajama i time izazva divlju jarost kod svoga oca. Otac je izveden na sud i predade je mukama, a potom baci u tamnicu nameravajući da je sutradan poseče mačem. No te noći zdrav čitav Urban izvrže dušu svoju i ode u grob pre ćeri svoje. Zatim dva namesnika, Dion i Julijan, produžiše istjazavanje ove svete device. Hristinina hrabrost u trpljenju i čudesa, koja počini silom Božijom, obratiše mnoge neznabožce tirske u hrišćanstvo. Za vreme mučenja Hristine, Dion na jedan put pade mrtav usred naroda. Njegov naslednik Julijan odseče Hristini grudi i jezik. Mučenica uza svoj jezik rukom i baci ga u oči Julijanu. I ovaj na jednom osta slep. Najzad, muke njene za Hrista svršiše se smrću pod oštrim mačem, a njen život produži se u besmrtnom carstvu angelskom. Česno postrada sveta Hristina u 3. stoljeću. Prepodobni Polikarp iguman Pečarski. Imađaše ljubav prema Bogu i bližnjima, radost zbog savesti neporočne, mir zbog pobede svih strasti, strpljenje pri napastima i bedama, blagost u pokornosti svima, milosrđe prema sirotim, veru nesumnjivu u izvršenju zapovesti, istinu u ispunjenju obeta, krotost u nepoznavanju gneva, uzdržljivost i tako dalje. Tako dobro upravljaše lavrom Kijevo-Pečarskom, da mu se po smrti ne može naći dostojan naslednik među monasima, jer i koji behu dostojni i smernosti ne hteše se primiti igumanstva, da bratija biše prinuđene uzeti za igumana mirskog jereja Vasilija. Upokoji se sveti Polikarp u Gospodu 1182. godine. Mučenica slavna devica Hristina, nevesta izbrana Božijega sina. U ocu imaše najcrđeg dušmana, od njega bejaše gvožđem rastrzana. Ako nećeš, čerko, bogove priznati, ja te svojom čerkom neću više zvati. Tako otac čerki, a čerka mu na to. Nikada se na te neću srditi zato. Ja Hristova raba, ti satanin sluga, u tebi ne vidim ni oca ni druga. Ne zovi me čerkom, to mi čini radost. Moj otac je Gospod, on je moja sladost. Zver razjaren, otac slugama naredi, da je meso stružu, da je kosti gledi. Otpadaše meso sa nežnoga tela, sve rana do rane, nigde mesta cela. Zgrabi šakom mesa, sveta mučenica, pa udari oca posred skvernog lica. O Urbane mrski, evo mesa moga, evo jedi zvere od deteta tvoga. Te noći se Urban sa telom rastavi i u paklu dušu s đavolom sastavi.
Hristina postrada i krv svoju proli, svetu od dušmana junački odoli. Mučenica divna, devica Hristina, proslavi sa slavom Božjega Sina. Rasuđivanje. Vera Hristova najviše svetli i osvetljava duše ljudske je onda kada propovednici te vere svetle životom svojim. Blaženi Polikarp iguman Pečarski beše sav prosvetljen verom Hristovom i u rečima i u delima i u celoj ličnosti svoje. Time on neobično uticaše ne samo na prost narod, nego i na knežave i velmože. Slušajući i gledajući ovoga Božeg čoveka, knez Kijevski Rostislav Mstislavić, tako se prosvetli verom Hristovom i tako se upitomi i oblagorodi da posade uzor i svojoj bližoj okolini i celom svom narodu. U časni post pričašćivaše se knez Rostislav svake nedelje i na sve strane tražaše bedne i nevoljni pomagaše im. Najza se reši primiti monaški čin i o tome govoraše on svetom Polikarpu. Oče sveti, knezovanje u ovome svetu ne može da bude bez greha i već me ogorči i izmoždi. Polikarp mu odgovori, ako ovo, monaški čin, od srca želiš, neka bude volja Božja. No jednom u Smolensku razboli se knez na smrt, pa naredi brzo da ga nose u Kijev, da bi se pre smrti zamonašio. No skonča pre nego što mu se ispuni želja. Sozrcanje. Da sozrcamo čudesnu pobedu Izrailjaca nad Gajanima, Isus 8 i to, kako Gajani poteraše Izrailjce i bez malo ih ne pobediše, kako po zapovesti Božoj Isus Navin diže zastavu u vis i držaše je dignutu sve dok Gajani ne biše potučeni, kako ja trebu u opasnosti da uzdignem srce Bogu kao zastavu i s krstom na srcu i moritom koračam pobedi. Beseda o apostolskoj svetoj opomeni. Jer govoreći ponosite i lažljive reči, prelešćuju na nečistote telesnih želja one koje od skora beže. 2. Petrova 2.18. Sveti apostol poznaje ljude bolje nego najnaučeniji književnici, jer je on svetac i apostol. A svetac i apostol proniče duboko u srce ljudsko. O kome to govori sveti apostol ovde? O nečistim, bezobraznim i samovoljnim, koje je ranije nazvao bezvodnim izvorima i oblacima i maglom. Nečisti, bezobrazni i samovoljni su mnogorečivi i visokorečivi. Oni govore ljudima ponosite i lažljive reči. Tim ponositim i lažljivim rečima oni iskrivaju i objavljuju srce svoje. Skrivaju za neuke i nerazumne, a objavljuju za utvrđene u veri i obasjene blagodaću. Kad nečisti govori o čistoći svojoj, time on objavljuje nečistoću svoju. Kad bezobrazni brani obraz svoj, time on otkriva bezobraznost svoju. Kad samovoljni tumači volju Božju, time on pokazuje samovolju svoju. Ko pažljivo prati reči njegove, može da osati smrad telesnih želja. No nepažljivi i neuki ne mogu da osete taj smrad, nego poveruju i prelašćuju se. Oni koji su počeli od skora da beže od obmana jela i sveta i đavola, hvataju se ponositim i lažnim rečima kao riba u nevidljivu mrežu. Ne zna riba da je u mreži dok god se mreža ne izvuče na vreo pesak. Tada zna, ali tada je dockan. O, da ne bude dockan i za one jadne duše ljudske koje se hvataju u mrežu ponositih i lažljivih reči. Znajte, braćo, da je lažan svaki onaj učitelj koji naukom svojom odobrava telesne želje i povlašćuje grešnicima u telesnim željama. Gospod Isuse, sveti i prečisti, pošli angele tvoje svete da odbrane sve početnike poletarce u veri tvojoj od ponositih i lažljivih usta. Tebi slava i hvala vavek. Amin.